Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Heci, peci, pec, he ti si mali zec. Ja sam mala propa, propalica, heci, peci, pec. Na tebe je ispalo, idi donesim jedan kratak viski, odmah. Ajde. Hej! Ćao, goj, što daš? Ba, baci, eko, jo. Ubra si ti grub. Mora da ti je ovo od neke grubosti. Što ti je vrtano? A to mi je od pre tri mjeseca, znaš, ono su obraćajku što sam imao. Od pre tri mjeseca se obraćajku si imao? Ne znam, ja sam te prošle nedelje video totalno ispravnog. E, pa jeste, ali juče sam sreo onog pešaka što sam ga nagnječio pre tri mjeseca. Razumim. Šta je s tobom, što si nešto nestrpljeno? Tuče, čekam, izviš se malo da se izlufti, iftiram. Čekam rezultate, bre, moja vida polaže po ko zna koji put vozačka. Tako matora. Nemoj da mi staješ na žulj. Znaš koliko sam para već dao na ta njena izlaženja, mora da mi se javi. Ala, alo, ja sam. Jel ona? Ka kaži ona, vide. Ka, reci bre. Dobro? Ne, nemoj da pričaš. Direktno. Ujeb... Da, i? I? Aha. Da, dobro. Ajde, dođi pravo ku. Dođi, ajde, zdravo. Šta je bilo su? Kaže, dole u južnom bulevaru, htela da prođe kroz žuto, misli da će da stigne. Nagazila i zakucala se direktno u jedan šleper. Šta je bilo, položilo? Pa, još se ne zna, jer ovaj šef komisije koji je bio sa njom na prednjem sedištu do nje je u bolnici, je u šok sobi još uvijek. Čeračo, sine, pa nikad mi nisi pričao neke detalje, ono iz Mardelja, ovo, ono, mislim, je to teško biti u zatvoru, sine? To drama je. Zatvorski dani mogu da budu teški, ali večeri, to je neponovljivo. Kako to neponovljivo? Održavali smo drugarske večeri. Zatvorske drugarske večeri! To je bilo prijatno društvance, mešovito društvo. Pa malo šah ko zna, pa malo tablići, nekad je, boga mi, poker. Zabavi nikad kraja. Cevka šmeki? I cevka šmeki, obavezno. To je. Pa onda sam tu upoznao razne ljude. Razni ljudi, razni čudi. Pa to jesu. To jeste narodna poslovica. Ali baš primenljiva na takvo mesto. I tu se ljudi mnogo zbliže, saznaju jedni o drugima dosta. Nemojte da pričate mi. Kakve sam ja tu likove upoznao? Pa to u mojoj zgradi nema. Strašno. Neverovatan kaleidoskop različitih dramskih, humorističkih i ostalih likova. Pa li ima neko baš onako zanimljiv, ekstremno? Pa pazi, pošto je žensko odeljenje uvek dolazilo onako gostujući na naše drugarske večeri, upoznao sam divnu damu. Gospodja Bubili. Bubili? Lepotica ne... Pazi, nije mlada, ali lepotica onako se baš održala. Pa čekaj, sine, što je ona došla u zatvor, mislim? Pa ona je srokala muža. Muža je koknula. Ona je koknula muža i mogu da ti kažem da je ona u sebi nosila nešto iz ove pozorišno-dramske literature. Pa čekaj, sine, kako je ona izvršila taj čin usmrćivanja? Muža, mislim. Ovog njenog Živojka. Živojko se zvao. Živojko se zvao? Ona je svog Živojka ugušila jastukom. Jastukom? Perjanim. Bože, zašto tako, mislim? Kako zašto tako? Zato što je čovjek kreten. Pa kad je ona meni ispričala da je on bio pijandura, da je tuko, plus alkoholičar. Je užas. Pa nikad novac nije donosio kući. Sve što na kocki zaradi,
On potroši na uplatu sportske prognoze i kladionice, tako je. Ja, grozno. Pa, nigde grozno. Nije izvodio. Njihovo dvoje dece nije pogledao. Njoj se smuči jedan noći i kaže, komšija Raćo, ja nisam mogla, kaže, uopšte da podnesem više to. Jedan noći mi padne mrak na oči potpuno kao zavesa u Narodnom pozorištu. Užas. Posle prvog čina, priđem njegovom krevetu, on hrče, rasteruje komarce, bube otpadaju sa zidova. Ja, kaže, prilazim. U nedoumici malo je, kaže, falilo da se uvatim za lovačku pušku, za njegovu Živojkovu lovačku pušku i njome da ga... Dogreši, sine, tu nas pali. Ali, kaže, odlučim se za drugu varijantu, uzmem perjani jastuk i ugušim ga. Pa čekaj, nije mi ni ona jasna. Pa ta puška bi bila mnogo brža i preciznija nego jastuk. Perjani jastuk. Pa to kažeš isključivo zbog toga što ne znaš Bubili. Bubili je duša pamukara. To je žena pamukara, ona je toliko... Pa, toliko je dobra. Sa sve tim činom u svojoj istorijskoj i životnoj karijeri. Ona je duša od čoveka, ona je, zamisli da šta mislila, nije htjela da puca iz puške, da ne probudi decu. Majka. Kafana, kafana, kafana. Obožavam apoteke i biblioteke, bakalnice, berbernice pa i diskoteke. Jedino je mesto koje nema mana, a mene je lepše od rođenog stana. Kafana, kafana, kafana. Kafana, kafana, kafana. Umesto tebe ekrana, kuj ne trebi dnevnu politiku, daj ne voli svoju republiku. Kuj ne pije, neka se ubije. Kuj ne cuga, strefila ga šuga. Kafana, kafana, kafana. Umesto TV ekrana. Taksistkinje i vulkanizerke, bolničarke, kondukterke kao i frizerke. A lepša od svih je kuvarica Cana, što mi kuva crvca skoro svakog dana. Kafana, kafana, kafana. Kafana, kafana, kafana. Umesto tebe ekrana. Kuj ne trebi dnevnu politiku, daj ne voli svoju republiku. Kuj ne pije, neka se ubije. Kuj ne cuga, strefila ga šuga. Kafana, kafana, kafana. Umesto TV ekrana. Lozovača, mastika, vinjaci, šljivovica, špricerica, roze i crnjaci, viski, vodka, stolo, belo, francuski konjaci, i to nije ponuda sva. Kafana, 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 umesto tebe ekrana. Kuj ne trebi dnevnu politiku, daj ne voli svoju republiku. Kuj ne pije, neka se ubije. Kuj ne cuga, strefila ga šuga. Kafana, kafana, kafana. Umesto tebe ekrana. Kafana, kafana, kafana. To mi je duševna rana. Sine, si bio sinoć bre na promociji moje omiljene grupe. Pazi čoveče, keva, ode od kuće, ne ostavi mi ključe, ja nisam mogla da idem. Urođeni Kojoti. Ja, urođeni Kojoti, moja favorite grupa je. Urođeni Kojoti, sine. Promocija sinoć bilo. Promocija sinoć bilo. Pa nisam propustio. Išao si. A šta tebe interesuje? Nemoj da priča. Šta? Pa čoveče, meni se ovaj frontman grupe. Šupke. Šupke, ali baš je Gotivanje lik je. Pa Gotivanje lik, sine. Češi, tela sam zbog njega da idem ako ništa drugo. Sinoć je ovacije doživeo. Nemoj da pričaš da su bile ovacije. Je, šta sam propustio, čovječe? Izbušću se nožem. Ej,
Odmah, oni rade na živo sve. Šta? Da, oni nema playback, nema ništa. Šta je playback? Na živo, reko doktor Tomica VMA, na živo sve to, naš kako, nema zebancije. Stvarno? Iziše on i krene. Đunta mi pravi frku, ne mogu na trku. Schumacher je malo dete, kad jede paštete. Oni. Šupke, majstore. Jo, skandirali mu! Još, opet isto, on hoće drugo, oni. Opet isto, šupke, kojoti, i ovo opet. Đunta mi pravi frku, ne mogu na trku. Schumacher je malo dete, kad jede paštete. Hakinen Mika, može da se slika. Opet oni svi, vi kojoti, Hakinen Mika, ove. Još, šupke, care, još. Kaže, ša još, opet isto, on opet. Đunta mi pravi frku. Ne mogu na trku. Schumacher je malo dete, sine. Kad jede paštete. Hakine Mika, ne može kojati. Ne može slika. Ali još šupke. On već sine ispao mu jezik. Da, psi uzene Mika kaže. Ej, jebote, fala, ruljovo, ono, svaka čas, mislim, ovo je priznanje za nas. A, kaže, mislim, dokle pevamo? A oni svi. Šupke, dokle naučiš da pevaš, jebote, a pevaš da zare. Ja sam otim. Dobro što ne podineš slušalicu. Zašto telefon uopšte nije ni zvonio? Skuvani, pa ti uvek mora da čekaš posljednji trenutak. Šta je? Pauk je tačno iznad tvoje glave. Šta se plašiš? Samo ga zgazi. Jeli, skuveni, a što si ti ošte dolazio? Komšija Cusić je stradao. Ne pričaj, kako? Zgazio ga džubretarac. Kamion, onaj za... Džubretarski kamion. A, ja... Pa smo mi svi iz grade mislili onako da idemo komplet na sahranu. Aha, pa šta, došli po mene? Da. Skuveni, počni ti da plaćeš sad odma. I kreni, ja da osušim kosu i dolazim, ajde. Aj ti, ja ću za tome, odmah. Kamen jer ne mori čeženje plame. Sad rezuje plajvas, da ti čitko pišem i bubuljak usta rabu bez sunce uzdišem. Staklići su sitni, a zovu i srča. Zbog te pijem vino i zemljanom vrča. Vratim istućinu s privremenog rada. Ja ću biti mladoženja, a ti moja mlada. Zarezujem plajbas, da ti čitko pišem. Kipu boljak usta rabu, gde sunce uzdiše. Staklići su siti, a zovu i srča. Zbog te pijem vino i zemljanom vrča. Se vratim iz tuđinu s privremenog rada. Ja ću biti mladoženja, a ti moja mlada. Zarezujem plajbas, da ti čitko pišem. Kipu boljak usta rabu, gde sunce uzdiše. Staklići su siti, a zovu i srča. Zbog te pijem vino i zemljanog vrča.
digi dej, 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 Radisave, ajd na rani krave. Čekaj da progunem pukus. Je, je li, a jesi ti pregledao Radojka, mog rođaka? Radojka, jesam. I? I, mogu ti reći da je on tipični alkoholičar. I sa tim mora da, ja sam to njemu rekao, mora da se suoči s tim i on i njegova familija i vi dalji rođaci i boži. Jebi ga, pa mora valjda da postoji neki način da se bar malo sanira to, ta šteta. Postoji. Treba samo da se pridržava onoga što sam mu ja rekao. Ono što si mu rekao da kad mu se pije rakica, da onda se uvati za jabuku i da pojede jabuku. To si mu rekao. Tačno. To. Pa ispričao mi on to. Na šta on kaže na to? Kaže, Sića je manijak. Kaže, pa kaže, de to ide da čovjek može da pojede preko dana 40 jabuka? Pa ne, ovo s kama ima se širi ovdje kod. Mustre! Mustre! Cijela kuća... Ja se izvinjam, stvarno je hitno, Gavro. Jel možeš, sine? Mislim, dođi da vidiš, ne znam šta ću sa komšija Račijom, bre, slošilo mu se. Šta? Jeste zvali doktora Sića? Pa kakav doktor Sića, ako njega čeka, može i da rikne, putuju čamom ka putiću, daj vidiš, a ja s čovekom je. Jel možeš, Račijom? Ne mogu, Gavro. Čekaj da ti izmerim puls. Izmeri. Neverovatno. Šta? Kako je moguće da ti ovako ujednačen puls? Pa to je, Gavro, valjda zato što si me stisao za ručni sat. Kaži mi, Verenica, da nisi više sa onom njenom ortakinjom, onom... Ružicom? Ne, njom. Nisi. Ne ide. Ne vredi. Pa što je, meni se baš činilo kao da je dobra riba. Pa možda ko riba je u redu, ali... Skuveni moj. Grize nokte. Ej, Prckoviću, znaš koliko odraslih devojaka grize nokte, majko, poćiš. Na nogama? Ja se stalno edukujem, stičem znanje, to me snaži, vežbam fitness u garaži. Možda ne vijuge močim, dok jezici strani učim, jer šta imaš od života, ako nisi poliglota? Definitivno ja sam in, nije tiško biti fin, jer sam kulturnija od mojih komšija. Definitivno ja sam in. Slavujka je čudo žena, uvek modno zastupljena, ambasador ženskog roda i legenda koja hoda. Šta god ne znam, a ja pitam, čuvam knjige da i čitam. Svaku noć u stolnu lampu prelistavam stručnu štampu. Ako mi je mozak skučen, internet mi je uključen. Ima 60 megabajta, vlasnica sam i web sajta. Definitivno ja sam in. Nije teško biti fin, jer sam kulturnija od mojih komšija.
definitivno ja sam in. Slavujka je čudo žena, uvek modno zastupljena, ambasador ženskog roda i legenda koja hoda. Skupljam slike u sve slikarske tehnike i crteže i figure, ništa brale bez kulture. Kolekcije imam razne, čijezme, piksle, šolje, vazne. Skupljam parkuri od plute i sve devizne valute. Definitivno ja sam in. Nije teško biti fin. Jer sam kulturnija od mojih komšija. Definitivno ja sam in. Slavujka je čudo žena, uvek modno zastupljena, ambasador ženskog roda i legenda koja hoda. Šta smo rekli? Mažeš tri puta dnevno i bit će sve u redu. A gde da mažem? Pa na hleb, na što majonez možeš da mažeš? E, da ti se pohvalim. Šta? Juče sam na svadbi popio 19 krigla pio. 19? Da. I bre, ej, javno si ti neka cepi pidlaka, pa što nisi zaokružio na 2.20? Da. Neću valjda praviti svinju od sebe. E, kad reče si svinja, teča jablan tvoj. Sinoć došao kod mene, pravo za šank, i treste rukom o sto, kaže, kad bi samo, onako preteći gleda po restoranu, kad bi samo znao koja gnjida mi je ukrala trabanta koga sam parkirao ispred. Ukrali mu trabanta? Kaže, uradio bi isto ono što je uradio moj čale ovakvom prilikom pre 12 godina. Čekaj, nije mi poznato šta je to uradio njegov čale pre 12 godina. I ja ga pitam, Jelija Brine, a šta je to tvoj čale uradio pre 12 godina? I? Kaže, šta uradio? Išao kući pepe peške. E, Baki. Bio mi juče onaj tvoj ortak iz vojske, iz kraja tog je. Evo se sjetim kako se zove. Koji bre imam ortaka, ko plebe bre? A nemam pojma, motorista neki vozi Suzuki Katanu, kaže da je bio s tobom u vojsci. Boki Ljuštura. E, taj. Boki Ljuštura? Ne komuniciram s njim više. Što? Ne komuniciraš sa Ljušturom? Zašto? Ma ja. Kako bre, pa ja sam mojim drugarima iz vojske sam održao prijateljstvo, kako ne govoriš s drugom iz vojske? A Boki Ljuštura bre, šta? To je. Pa šta je? Pacov bre. Pa zašto? Pa šta je radio? Od jednog incidenta tamo kad smo zajedno bili u armiji. Kog bre incidenta? Ma dobro bre, šta je bilo? Pa kaži šta je bilo bre. A posle 3 mjeseca, sine, kako smo bili tamo, mi smo bili jedini ortaci iz kraja i bili smo upućeni jedan na drugog. Prilazi on meni jednog dana tamo baš ispred kantine i kaže, Baki, da nemaš možda, kaže, hemijsku. Ja, naravno, hemijsku odmah. Normalno. Kaže, možda papir jedan kad bi mi dao da nemaš. Kažu, A4 uvek spreman, tu mi je uz koverat, da. Keva me molila da je se redovno javljam i to. Ja mu dam papiru, kaže, a kad bi možda i koverat dao, ako ti baš danas ne trebao, rekao, evo ti bre Ljuštura za tebe sve. Uzme on koverat, sine, nije ga bilo 10 minuta, tamo žvrljio, vraća se, kaže, mark, poštanska marka, kaže, tako, ja iz malog džepa poštansku markicu. Za, oblepi on onu markicu, uzme on olovku i kaže, ti danas, kaže, izlaziš u grad. Baki jebote, kad bi mi bacio, kaže, ovo pismo, kaže, alo bre, Ljuštura, nemaš frke, bacit ću ti pismo. Kada on kaže, ej Baki, i uzme onaj koverat i olovku, kaže, a koja je beše, kaže, tačna adresa tvoje ribe ove goce?
samo spozden lanac, kad ugledam vesticu zmijanac. Ne vaćam se ni žestokog pića, dok ne pustim ploču šaban, šau. Ko je bre Čika Prcković? Nemojte sada sitničarite, nego poenta je u sledećem. Jeste da radite stalno u kafani, ali da li je to razlog što se stalno držite za čašu punu pića? Jeste, ima li to smisla uopšte? Deco, alkohol u odnosu na čoveku, psihu, čudo jedno. Ovaj eminentni ovaj, Zorka, znaš ga ti vozio te, ovaj beogradski taksista, crni. No crni, ko ne? Strava liko. Pa, znate kako on pije. Juče je došao u tri kod mene, seo, kaže, jel imaš graševinu od litar? Rekao, imam i donesem. Nije sama, 45 minuta pa prošlo, prazna flaša. Rekao, jel bi ti nešto da mezneš? Kaže, jok, imaš manje ako opakovanje? Rekao, 7 deci. Kaže, može, donesem ja 7 deci. Za 20 minuta prazna flaša graševina 70 deci. Strašno. Reko, crnije bi možda malo škembići, imam dobru jagnjetinu od preksinoć. Fantastično, sad sam je podgrio. Kaže, jok, jel ti to točiš ovu graševinu? Reko, to točim. Suni jedno bokalče, ali brzo. Jedno donesem vam 3 deci ovako, šliz. Bez uzimanja vazduha ko ronilački prvak na 300 metara dubinske vožnje. I onda na kraju mi traži i špricer. Pa si već totalno pijan. Pije onaj špricer, ustaklio u krštenim očima. I kaže, sad je to filozofski odgovor na tvoje pitanje. Kaže, što ti je čudno s ovim pićem, Gojko. Što manje količine pijem, sve sam više pijan. Tako da... 69. godine, negde pre podne, moj stric Lale, sine, naprasno odluči da postane gastarbajter. Rk u London. Ne manje, ne više. Spajta se s nekim Kinezom, s nekim Crncem. Nema kintu. Zajednički uzmu
jednu veliku sobu kod neke gazdarice. Cepaju po oglasima, samo gledaju da li ima nešto da se radi. Aha. Nađu neki oglas koji im u struci bio blizak i tri jutra uzastopce odlaze na intervju sa gazdom da ih ovaj primi. Prvo jutro ode ovaj kirez. Kad doćeš, sine, nameri se na gazdu koji je rasista. Ladno ga otkači, ovo Kineza. Sutra dan, ujutru, ode na taj intervju na priču kao povodom zaposlenja, ode crnac. Još gore čas. Ovaj nije mu dao ni da sedne. Užas, pa užas. Ovaj govno rasista samo otkači ga. Treće jutro, treba da ide moj stric Lale. Kad ova dvojica Kinez i crnac iz čiste pakosti, zajebancije, zarane, u zoru i moga strica sine crnim i malinom namažu mu celo lice. Jaaa! Ako će mi verati, to on priča. Aha. Namažu ga oni u crno, negde oko pola osam ga bude hitno i kaže kasniš na intervju za zaposlenje, ustaje on i da se umije, znaš, nisi, o, samo se natkario onako, obučen spavo, uđe u cipeliške, rk tamo, taksi uzo, kak, kod gazde ono. Uđe, sedne ispred stola onog tamo, gleda u ovo gazdu, gazda stavi naočare, kaže, šta je bravo, neka zajebancija, tri jutra uzastopce, kaže, me zezaju neki, kaže, kaže, gospodine, neću da razgovaram s vama, napustite prostoriju. Znaš, vidio ga crnog ona. E, moj stric je onako pokunjen, izađe iz kancelarije, ne zna zašto je obio, zašto ga odbio ovaj? Da. Ništa mu nije jasno, uđe u lift i gleda se u gledalo od lifta, pipne se onako nacrnjen i kaže jebote, ona budala Kinez probudio crnce umjesto mene, kaže. Šta je? Znate Koču? Koču ovoga, Kokija? Iz Pamutićeve? Mhm. Koga ne bi znao? Znači, znate ga. Što? Htela sam se konsultujem s vama nešto u vezi njega, ovaj, ali da ostane među nama, ako možete da bude intimno, da ne širite dalje ništa. Ne bi ja širio ni da me moliš. Nemojte, molim vas. A šta? Pa imam slučaj sa njim, jedan od juče sveže mi je još u glavi. Neprijeće? Da, baš je bilo neprijatno. Jel vas interesuje? Pa, šta priče, ajde? Pa kao da se nađemo mi da izađemo. A ja ga znam od ranije nešto kao površno, ali to je davno bilo. Ajde sad kao da se nađemo na Trgu Republike. To je fino mjesto kod konja. Pa kod konja, znate, tamo su svi mladi. Sad ste gde, su mladi tu i šala. Znam, ja volim šali. To... Ja volim i ja. I ja se tako lepo upicanim, sredim se. Znate kako ja umem da se sredim? Znam. I njega čekam ga pola sata. I nije došao? Došao je posle 45 minuta. I došao je peške. Ja sam očekivala će onda dođe barem taksijom, ako na nekim kolima on je došao peške. I ja sam se tu prvo frapirala, mislim stvarno, ako ne ide, ne ide. Znate kako bilo je hladno, sinoć on dolazi peške i ima na sebi neku Vijetnamku iz Kine. Znam tu kinesku njegovu. Znate tu jaknu i bio je potpuno neobrijan, imao je neku vunenu kapu, onako baš je šoferski izgledao i to me baš sablaznilo. Ajde, rekao, dobro, nema veze, možda dečko je dobar u duši, pošto ne sećam ga se, znate, davno je bilo. I šta je bilo? Tu kaže, ajde da sednemo, ajde da se ispričamo, dugo se čepo nismo videli, rekao, važi, Koču, nema problema, gde ćemo? Odemo na Kalemegdan da sednemo na klupu. Tu sam se skočanjila, Prckoviću, skočanjila sam se, smo sedeli na klupi ko kreteni. A, romantika uvek povlači. Ma kako, romantika? Pijavicu. Ma nije, samo smo razgovarali ništa bez veze i onda kao ćeš da pojedemo nešto. Meni malo zagustilo želudac, znate kako imam gastritis, promjena vremena i sad šta ću. Hoćemo da jedemo nešto, hoćemo. On će da predloži gde ćemo. Ja rekao, super, sada konačno dolazi do izražaja. Predložit će neko mnogo jako mesto. Izaći će mi u susret kao gospodin i džentlman. Mama, jeste jeli? Ama, znate gde smo bili? Odvojamo u pekaricu tamo blizu moje srednje škole, one bivše. Možete misliti kako sam se oduševila. Tamo je vruć uvek. Ma šta je vruć? Burek. Pa nismo jeli burek, nego neke pičice su bile male, bez veze, to sam ja morala da platim. Da li možete da mislite, smučio mi se život, još mi je sve vreme prebacivo što se ja ubrisujem salvetom, kaže jedeš ko ptičica, ovo, on rekao, dobro, u redu ćemo da popijemo nešto. On je isto bio žedan, kaže, važi, ajde idemo i odemo na terazijsku česmu da pijemo vodu. Mislim, stvarno, sva sam se naježila. Egzotično. Ma gde egzotično, onda mi je tražio cigaru, pa jednu, pa drugu.
drugu ispušio celu kutiju mojih cigara, nije ni upaljač imao. Šta je problem? Pa kako šta je problem? Pa onda me na kraju posla u kući idem peške, da se vraćam po mraku sama. Možete misliti, još kišica počela da pada, a meni tražio Kliman da mu dodam 3 dinara za autobus jer mu je falio. E, slušaj, ja žurim, šta još da pitaš? Pa evo sam u suzama otišla do kuće, ne mogu da verujem, a stvarno mi se sviđa fizički, ja sad ne znam šta da radim. Ja sam vas htela da pitam da li ja da izlazim više sa njim ili ne, da li da mu pružam još jednu ili drugu, treću šansu ili ne. Ja sam u nedoumici, čeka Prckoviću, ja sam u nedoumici da li sam ja njemu upala u fazu kada je on dekintiran, kao što kaže, ili on možda cicija? Pa cicija je, što me odmah nisi pitala da li je koki cicija, cicija je neopevana. Jeste? Pa kako da nije, pre dve noći me zove u 3:30. Čepo, u 3:30 ne znam di sam. Kaže, malo on, alo. Alo? Preko šta je? Kaže, ništa. Pa preko šta me zoveš? Pa kaže, ni zbog čega. Što si mi zvao u 3:30 čoveče ako nećeš ništa? Jesi u nevolji? Nisam. Pa šta hoćeš? Kaže, ništa. Nego ti se javljam jer je noću jeftinija tarifa. Volem te stanojka, redko lepa si devojka. Bračnu vezu si želela i na vernost se kunela, sad si stojka zavolela. Zašto volem te stanojka, kad si neverna devojka? Ona Stojko te volira, preko meru me nervira, moje srce će te rokira. Oh baby, I love you, baby, I need you. Sovaj moj mali iz Anđali, motov kultivator, bio sam u selo jedini drmator. Al' una bitanga Stojko će mi dođe glave. Sinat kupio kombaj sa sve priključne sprave. Volem te stanojka, redko lepa si devojka. Bračnu vezu si želela i na vernost se kunela, sad si Stojka zavolela. Zašto volem te stanojka, kad si neverna devojka? Ona Stojko te volira, preko meru me nervira, moje srce će trokira. Oh baby, baby, I love you, baby, I need you. Sovaj moj mali iz Anđali, moto kultivator, bio sam u selo jedini drmator. Al' na bitanga Stojko će mi dođe glave. Sinat kupio kombaj sa sve priključne sprave. Volem te stanojka, izvinite ako nešto nije bilo u redu. Volem te stanojka, redko lepa si devojka. Bračnu vezu si želela i na vernost se kunela, sad si Stojka zavolela. Oh baby, baby, I need you. Oh baby, I want you, baby. Baby, I need you. Baby, oh
Ili? A? Šta je sa onom tvojom dobrodržećom tetkom? Tetka Roksa moja? Ona što si na slavi upoznan. Jeste. Šta te briga? Ja mogu da dođem malo do njene adrese, broja telefona, broja mobila. Švalerčina. Ej, Gavro, on jeste švalerčina, ali moja tetka Roksa, pa to je neopevana lujka, bre. Ko zvišli? Jeste mi je tetka, ali lujka je, bre. Ona je u sedelica i to visoko kvalifikovan. Ima peti stepen kod njega glavanja, kupila za 1500 maraka preko ovog instituta. Ovog. O, bre, kako se zove, bre, ova... Boži da radi. Jeste tu. Ej, haos. Nemoj, bre. Okorela neudavača. Pa tako mi treba. Samo misli na sebe, bre. Sada se imam. Bio sam pre 2-3 meseca, keja moja neke kolače šli smo. Kao, ajde, bake, odnesi, Roksi to. Ja odnesem. Ona me ko kustos primi, odmah s vrata, baki nisi dugo vidio da vidiš kako sam renovirala ovo, sredila pločice, viseći elementi ovo ono, novi linoleum mu ga dala ovamo, neki tepih mali obesila na zidu i rekao, kako ti ovo su uopće nešto roze? Ja unutra kad... Roze, tapacirung sine svuda, preslake roze i na tapetima mece, gremlini, male zenele, žabice, neke zvečkice. Rukso? E, tetka, šta je ovo? Kaže, baki, dečija soba. Dečija soba? Lojka, kako dečija soba? Rekao, Rukso, bre. Tetka? Pa mislim, ti nisi još ni udata, znaš, ja sad neću da stavim žut. Kaže, baki, sine, ja ću možda da se udam, ako poradim na tom. Preko, dobro, možda će se udaš, a šta ako ne budeš imala dece? Kaže, nek dečija soba se nađe. Šta se nađe ako ne budeš imala dece? Kaže, nek stoji, možda će da zatreba za unučiće. Komšeraču, meni nije jasno. Kako uspevate da uvek budete tako zgodnog i vretenastog stasa? Vi se nikad ne gojite, ja vas znam od kada i vi se uopšte ne gojite. Dete, sve sam povukao na mog teču. Na kog teču? Pa na mog teču što je rano ostao udovac. Ju, koliko rano? Pa oko 6:30. Ujutru, da. Tako da malo zbog genetike, malo zbog svoje skromnosti, tek ja malo jedem. Aha. I zbog toga tako izgledam. Aha. Vidiš, meni je dovoljno za doručak, koji inače običavam da jedem u toku ručka. Dovoljan mi je jedan špricer, malo slanog keksa i pas. Kako se zove pas? Svinče. Svinče? Da. A šta će vam svinče? Pa zovem ga prase, inače neko tepamo. Pa šta će vam prase? Misliš pas? Da. Pa dete, pa šta misliš? Ko će da pojede onaj keks? He, pa ne mogu da verujem, sine, listina. Pre neki dan da izbio gadan skandal svojim tuđa jablonom. Pa čujem da se ušeko da se unezverio. He, Zorka, napio se gore nego onaj... Zoran Milojević Bule, zvani Šeševko. Tako je Zoran! Da, i još gore sam. A ko je to? Ko? Pa taj Zoran. A ona je sa Julijunog brda. A dakle, što je što ja znam? Te tvoj teča, ja. Se ta tako... Ja... Je, jedva se dotetura do kuće. Sa upaljenim to tompusom, ogromni ušu spavaću tompusom, jeste. Gorućim to tompusom. Razgrno posteljinu, izvadio tompus iz usta, pažljivo ga stavio na jastuk i pokrio, a onda svoju glavu sa sve kačketom i čubom zgnječio u pepeljari. Da, da.